Edukativni karakter i utemeljenost na veri Prvi srpski pravoslavni crtani film koji je delo grupe entuzijasta iz Pirota izdvaja od jednoličnog medijskog sadržaja za decu. Crtani film nerukotvoreni lik Gospoda Isusa Hrista urađen je na osnovu knjižice istog naziva koja je prošle godine objavljena uz blagoslov patrijarha Irineja. Rađen je uh, o povesti o nastanku prve ikone gospoda Hrista, o tome kako se ona oslikala na jednom platnu i kasnije koje su se znamenja i čudesa desila pred tom ikonom. Imamo ilustratora Vladimira Mančića koji je jako vešti u animaciji. Uh, u našem okruženju imamo uh, dobre pevače, imamo decu koje lepo sviraju, lepo čitaju dakle jednu spremnu družinu. Prvi animirani pravoslavni film izazvao je veliko interesovanje. Već se počelo sa izradom crtanog filma po izdanju Deči vrlinoslov. Kruna serijala sa pravoslavnom tematikom biće crtani film o Svetom Savi, a u planu je izrada crtanog filma o Pirotu. Da nema entuzijazma ne bi bilo ni crtanog filma. Znači sve je ovako da kažem iz velike ljubave, iz velike želje. Njome vođeni želimo da nastavimo i dalje sa radom, da iz izađemo iz okvira ovih pravoslavnih tema, pa eto, da kažem, želja nam je da uradimo knjižicu, dečiju knjižicu o Pirotu, o znamenitostima Pirota i kasnije od Boga zdravlje po tome da uradimo i prvi crteni film o Pirotu. Od 2005. godine izdavačka kuća znamenja je pod okrilje manastira u Divljani objavila dvadesetak dečijih izdanja sa pravoslavnim sadržajem.